U selu Zavlaka kod Krupnja živi 84-godišnja Marija Jovanović, koju je krstio kralj Aleksandar Karađorđević. Šta je dobila na krštenju i zašto želi da upozna naslednike kralja Aleksandra, pitali su naši stalni saradnici amateri Dobrila i Dobrive Pantelić. U narodu se kaže Bog na nebu, kum na zemlji. Ovog jutra imamo priču iz sela Zavlaka o Mariji Jovanović, koju je pre 84 godine krstio kralj Aleksandar. Rođena sam u Zavlaci, 9. dete, 34. godište, kao jedna, što rekao, 9 ćeri, ja sam najmlađa. Kako ste dobili ime Marija? Kao 9. dete, krstio me kralj Aleksandra, dao mi je ime po tvojoj ženi Mariji. Šta ste dobili od kuma? Dobila sam 6 napaliona i zlatan lančić i krstić i sveća trobojka, to je bila uspomena. Otac mi je napravio krštenje, lepo je bilo, naroda je bilo puno, on je dočekao za svojeg života da je krstio 9. dete i svi su bili zadovoljni. Otac mi nije mogao da me školuje, pismena nisam. Ne znam da se potpišem, a sama sam uzela malo jedno nekoliko slova moji napisala, a da znam da čitam, ne znam. I tako sam ostala, et, neškolovana. Kako je to bilo kad ste bili devojka? Kad sam bila devojka, imala sam momaka, ali sam se zaljubila jednog seljaka i došla sam, ali je bila velika zadruga. Pa bilo je malo i nezgodno i deca se rodila i gajila sam, ali nije bila ta situacija kao sad kako gaje, ali je dobro opet, hvala Bogu da se deca odgajila i ja sam provela moju mladost sa njim. Koliko vas je bilo u zadruzi? Bilo je nas, Bogam, 17. Bilo je puno. Pa ne moru svi da sednemo za jedan ručak, nego dva stala. Da li je bilo teško osvojiti kraljevu kumu? Pa naravno da je bilo. Ona je bila lepuškaca, mlada, zgodna. Imala je mušterije koliko je volja. I po vašerima ona je većinom igrala do kolovoza. Samo se jedno kolo pusti, drugo počne. Pa ja u vašeru slabo sam, nisam vodio kolo. Nisam imao para da platim kolo u vašeru. Da li bi voleli da se sretnete sa kraljevim naslednicima? Kako ne bi volela, to su moji kumovi, to je nasledstvo ostalo tako.